I ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ovaj klip snimam sa facecamom, kao što možete vidite. Znači, kupio sam novu kameru, kamera je Logitech C170. Znači, ovaj klip sam htio samo da vam kažem da napravim sam novi kanal, pošto, ako znate, na mom kanalu ne mogu da pravim live do novembra, 11. tačno, pošto imam copyright, a copyright sam dobio zbog toga. Da, možete se smijati, ali zbog toga što sam napisao ime Milis Action, tako da jebi ga šta se radi, mi ne treba. Tako da, eto, zbog live-a sam napravio novi kanal, Kompjuterski narkoman, samo live, tako da ostavit ću link u opisu ovog klipa, možete da vidite i dođite danas uveče na live, tačno 9. Eto ljudi, to je bilo to, ovo je prvi klip ovako sa facecamom, tako da nadam se da ćete doći i to je to.